Jedan prijatelj dobar je trži snega, čisto bijeloga. Ja sam se to išao gobljat, dinar po kili, a može i na kredit. Sa flatn si pojaga, ka se na otupi. Pak donesi si raspelu Isusa, pa ga deni obar voge. Pak da boš štev kanditi, onda navijek sam gori pogledni. Ja onda naš mogi. Ja da boš Isusa pogledal. I on je dev Isusa obar voga i tako jedno vrijeme on to delal. Ono pa kaj vam pa draka, znaš kaj Isus? Ili paš ti buz malina ili ovo, ili ovo što tako dalje ne. Čuda ljudi se to je s tim bavilo. To je bilo ono, to je velim, skoro pol sela tam v otoku ga su pleli. I nega bilo drugo zaposlenja na poljoprivredi, tako usput poljoprivreda i to. Zato ko sam mogla nekad naše dede i bake bile zvonore, pa ona ta tečka koja je kod nas živela, ona je bila zvonarica i tak smo ostali zvonarove. Sam bih sam se razišao sa vosta bez penic, puno se niše ga bilo zete, kroz nedelju, kad sam si bobio, zeka sam bobio, kad sam niše kroz, kad sam se nikad zaslužio. 300-400 godine, kak je stari mlin, to je mlin bio kupljen od grobu. Jer su to delali cijele familije, i žena, i može, i jedan drugom, ovo delo, ono delo, tako je to, sa jedan drugom poslano, kak na traki. Zvoni u državnu kapelu, čiste, pere, pegla. Ja se zvonilo jutro u 6, u 12 i na večer na 8. I kad je misa isto treba zvoniti. Pak je, je lepo me kad dojde u kapelicu. To mi je jako lepo. Ja? Malinska ulica se zato zove kad je bio Malin tu. Ne? To, ja. Tak su ovaj, dok se je dovolo ime na ulicama, onda su svi bili, zato ne da bo z Malinska ulica. Ne Mlinska, nego Melinska, jer smo mi ne govorili Mlin, nego Melin. To je bilo jedno drveno veliko kolo koje je imelo lopatice i onda je voda spoda išla po žlijebu, ne kak je bilo, sak je ograjen i tako je pokretalo to. Ne. Pa bilo je toga zvarstva, 24 stanice su. 24 puta treba na vesikne, iz vesikne doli i to će iz... Neko je tržio, zemlje su se tržile, una, zemlje su ljudi znali tržiti, ono kaj, ja znam, da ti reče, viš kaj su, ono, bilo cepile je pesa isto, ono, za utakmicu je bilo to x puta. Odigrat će se prijateljska nogometna utakmica između NK Dinama Palovac i NK Spartak Mala Subotica. Pozivate se u što većem broju, da svi skupa bodrimo plavu boju. To je to. Nič veniti denes, niče neče, to košare njega, kak je nekda bilo, kalampir se brao za štale, krave, to su bile košare, bilo treba, ali ve, već to, ne isplati se, jednostavno, jer jo, da zgubim dve ure, moram javno korpu plesti, a ona je 50-40 kuna. Treba materijala biti šibo, a to je, denes niti toga više nema. A to se automatski zvoni. Ko umre, to onda moram i ja gomba uključiti. Vrati plakata dodaj, napiše i to. Rečemo, za ovi 60-70 godina se više promijenilo kak negdje za 500 godina. Mislim, to kak je to negdje bilo. Negdje je to bilo, siromaštvo je bilo, ne, nega bilo ovoga ni onoga, no dobro. Ona izrečica stara veli da čovjek se v nevoli popravlja, a v dobru se kvori. Tako smo onda, više je bilo, rečemo, takih momenta kad su se ljudi više cijenili i poštovali. Već na zadnje došlo za par godina, ne isplativo. I onda smo to na zadnje zrušili. A jedan kamen je u Sobotici, tam u školi.